je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole. Ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu. Nije loše. Danny je dobio ogromnu. Takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem. Otvaram. Nešto neće. Zašto? Hej, šta je bilo? Čekajte. Pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Sviđa mi se. To je super. Da vidimo šta je unutra. Čekajte. Pa tamo je žele. Sipat ću ga u usta. Da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Što je bilo, Britney? Je li ukusno? Kakvi zubi imaš. Obojili su se. Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo. Moram stići do punjenja. Tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno. Stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je med Danny žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi ideja za prank. Sad ću zavitlavati Danny-a i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali nema veze. Danny, sad je tvore. Hajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja. Sad ću promešati kašikom med. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. Verovatno je tamo puno žele. Danny, probaj. Moram pojesti sve do posljednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Danny, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Danny, bolje beži i ne zaustavljaj se. Kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Danny ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Imam malo pakovanje. Dakle, sipat ću sve na ruku. Kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. Zašto ne izlazi? Hajde. Molim te. Šta? Je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte. Prst mi se zaglavio u tegli. Užas. Danny, spasi moj prst. Hajde, pomoći ću ti. Vučem. Pošto Danny-a nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. Da, nisam znao da je to tako ukusno. Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Danny. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo iseći dno. Tako je. Hej, gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? Gdje je čips? Kakva je to magija? Ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Danny, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to. Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. Da, to je nerealno ukusno. Sviđa mi se. Vama neću dati. Jel vam jasno?
Quentin još ne zna da su Britney i Dennis smislili plan kako da mu ukradu čips. Jo, Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. Presrećan sam. Danny, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gde je čips? O ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu. A Britney ima sve srednje veličine. A Danny je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin, ti si prvi. Umočit ću lizalicu fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. Padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Jo, sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. Sad ću izvaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je ispalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Probat ću. Ukusno. Britney, a šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. Čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da, sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Danny, sada ti. Odmah ću probati. Ja imam najmanju lizalicu. Umočit ću u čokoladu, a sada probati. To je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? Zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. Super! Pogledajte kakav balon je napravio Danny. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. Čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde! Wow, kako se moćno razbio. Na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade. Jel da? Možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade. Hvala. Oho, kakva lepa čokoladna jagode kod Tare. Šta je kod ostali? Wow, Jimmy ima isto čokoladnu jagodu, ali malo veću. Wow, a Bella je dobila ogromnu čokoladnu jagodu. To je izazov, velika, srednja i mala hrana. Hajde da počnemo. Jedva čekam da probam. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, unutra je žele i M&M's bombone. To je prelepo. Nisam očekivala. Da, divno. Šteta što sam dobila tako malo. To je to, sve sam pojela. Jimmy, daj mi malo. Ja ne želim da delim. Ova jagoda je samo moja. Čekajte, zašto ne mogu da zagrizem? Jagoda je previše tvrda. Šta da radim? Dobro, sad ću da je zgnječim rukama. Da, uspeo sam. Prelepo. Da. Opa, dok Jimmy ne vidi. Ja mogu probati malo njegove jagode. Ja sam tako glodna. Hajde. Što je to? Ja ti nisam dozvolio, stani Tara! Mi smo se zalepili! Drugari,
Vi ste se zalepili direktno za sto? Šta ćemo da radimo? Dobro je što Jimmy ima jednu slobodnu ruku i može nastaviti da jede jagodu. Da, to je super. Ali ja također imam slobodnu ruku i mogu ja da probam. Ne možeš! O ne, zalepio sam se! Da, to je bila prevara. O da, sad mi nećeš ništa uraditi. To nije fair! Što ništa? Tara, kad si uspjela tako brzo sve da pojedeš? Nisi mi ništa ostavila, pustite me! Naljutio sam se na tebe. Ups, Tara, i ti si upala u svoju zamku? Pošto više ne možete ništa, prelazimo na Belu. Ona jedva čeka da proba svoju ogromnu jagodu. Hajde, počni. O, da? Pogledajte koliko je žele unutra. O, jedva čekam da probam. Uradit ću to uz pomoć kašike. O, da? Neverovatno. Drugari, bili ste u pravu. To je jako, jako ukusno. O, da? O, divno. Wow, Bela, ti imaš toliko punjenja. Neverovatno. Kako ćeš da pojedeš sve to sama, ne razumem? Šta? Jesi već sve pojela? Kako je to moguće? Tara i Jimmy sve pokušavaju da se izvuku iz zamke, ali ništa im ne ide. O, sad ću da probam čokoladu. O, jako je ukusna. Oduševljena sam. O, da, poješću sve do kraja. Jao, Jimmy i Tara su se već smorili da čekaju Belu. Ali ona ima ogromnu čokoladnu jagodu. Treba joj dati malo vremena. Šta? Da li si zaista uspela da pojedeš sve za par minuta? Nevjerovatno. Bela, ne mogu da verujem. Dakle, ovog puta imate piletinu KFC. Tara je dobila najmanje. Jimmy ima srednju porciju. A šta je kod Bele? Wow, pogledajte koliku kantu ima ona. To je nevjerovatno. Blago njoj. Dobro, ja opet imam najmanje. Znači, ja opet počinjem. Pogledajte kako mali batak. Šta da radim sa njim? Okej, sad ću da probam. To je ukusno. Da. Sviđa mi se. Ali zašto sam dobila tako malo? Opa, još jedan batak i njega ću pojesti. Da li ima još nešto unutra? O ne, prazno, pa to je smor. Okej, Jimmy, sad ti. Da, naravno. Ja sam baš gladan. Ne može, to je samo za mene. Rado ću pojesti sve svoje batake. Ja obožavam prženu piletinu. Ona je tako ukusna. Čekajte, smorio sam se ovako da jedem. Šta da smislim? Točno. Znam jedan lifehack. Ups, izvini, nisam hteo. Gledajte. Ali uspeo sam da se rešim koščice. To znači da moj lifehack radi. Hajde opet. Prestani već. Koliko više? To je to. Završio sam. Sad ću preliti sve kečapom i probati. O da, to će biti prelep ručak. O da, neverovatno. Oduševljen sam. Okej, znači da sam ja na redu. Sad ću da ponovim lifehack Jimmya. Uspela je. Da, ja imam baš puno pilećeg mesa. To je tako ukusno. Najlepše meso koje sam ikad jela. O, da, tako je sočno i ukusno. Ojoj, to je bolelo. Gledajte koliku kvrgu imam. O, da, hoću još. Sad ću ponoviti ovaj lifehack. Uspela. Da, super. Sada mogu da probam. O, divno. Ja sam u raju. Hoću još više piletine. Joj, kad će se to završiti? To zaista boli. Tara, pazi se, Bela ima puno piletine, a znači puno kostiju. Oho, koliki stomak imaš, Bela. Nisam znala da će toliko stati u tebe. Drugari, jeste li dobro? Jimmy ostao sa povredom, a Tara? Sa njom je sve u redu. Ali sada znamo da je taj lifehack malo opasan. Opa, to su nudle.
Samo što su malo ljute, ali nije strašno. Jim je dobio najmanje. Bella ima srednju porciju. A šta je kod Tare? Da vidimo. Ogo, to je ogromna kanta sa nudlama, neverovatno. Kako će pojesti sve to? Dobro, ja sam muškarac. Počet ću prvi. Hoću što pre da pojedem ove nudle. Nadam se da neću izgoreti. O, to je ukusno. Da, sviđa mi se. Uopšte nije ljuto. Čekajte. Nešto osjećam. O ne, sve je prošlo. Bella, sada ti. Dobro, i ja imam kineske štapiće. Sad ću probati malo. Wow, koliko nudli. Čekajte, plašim se da jedem to. Ja ne podnosim ljuto. Već mi postaje vruće, ali nije strašno. Došla mi ideja. Viljuškom ću pojesti nudle mnogo brže. Da, ovako je mnogo bolje. Hoću što pre da završim s tim. Kako vruće. Čekajte, znam kako da poboljšam ovu viljušku. Dodat ću bušilicu. Da, tako će biti mnogo brže. Odlično. Sad ću pojesti sve to. Ostalo još malo. Bušilica mi više ne treba. Ješću ovako. Da, to je najbrži način. Da, još malo. Skoro sam završila. To je to. Valjda je sve u redu sa mnom. Ili nije? Čekajte, vruće mi je. Ajuj, moje usta. Drugari, morate joj pomoći. Da, mleko je odlična opcija. Hajde, sipajte mleko u njena usta. Dobro, to je pomoglo. Belli je mnogo bolje. Prijatelji, hvala vam puno. Ali sad je red na Taru. Kako ćeš da pojedeš sve to? Veruj mi da ne znam. Nadam se da ću preživeti. Jako se nadam. Dobro, šta da se radi? Moram da probam. Jimmy, treba mi tvoja pomoć. Hajde, uzmi kantu i sipaj mi sve u usta. Hajde. Ajoj, sva sam u nudlama. Ne sviđa mi se to. Odvratan osjećaj. Jao, jadna ja. Nema više nudla. Tara, kako si? Eto, sve sam pojela. Sve okej, znate? Ili nije? O ne, počinje mi požar u ustima, a sad ću pući, treba mi pomoć. Da, tako će biti bolje. Odlična ideja, Jimmy. Ali kako je Tara, je li živa? Baš ti lepo stoji takva frizura, izgledaš zabavno. Ali bitno je da si živa. Ojoj, to je bilo moćno. Ja sam dobila malu porciju čokolade. Ja sam dobio srednju. Oho! Da, pogledajte šta je kod mene. Cool! Quentin mi zavidi. Miley, ti počinješ. Naravno, hvala drugari. Probat ću. Kako ukusno, sviđa mi se. O da, pravi užitak. Što? Tako sam brzo sve pojela. Šteta. Dobro, Quentin, za ti. O da, pokušat ću da ne žurim da bih produžio užitak. Mada sumnjam da ću uspeti. Čokolada je tako ukusna. Hoću da je jedem bez prestanka. Dobro je što je ostalo još 2 štapića. Miley! Upsa, zar me nećeš častiti? Molim te. Dobro, uzmi naravno. Nije mi žao za tebe. Hvala, Quentin. Tako si velikodušan. Nema na čemu. O ne, moja čokolada se istopila. U stvari, znate šta? Nema veze. Ostale su mi bombone. A čokoladu mogu polizati. O da. To je jako ukusno. Sad ne moram ni ruke da perem. Oho. Sheila je smislila nešto zanimljivo. Tako je, izgradila sam čokoladnu kuću. Ove velike bombone su baš slatke.
Onda hoću ja da probam. Upravo si. Hej, drugari, šta radite? Ostavite moju kuću na miru. Bože, to je prelepo. Drugari, dosta. Ja nisam ništa još probala. Ne čujem te, zauzet sam jedenjem. To je najmanji čips koji sam ikad videla. Ja sam dobila srednje pakovanje, a zadovoljna sam. Ne mogu da verujem. Uštinite me, sigurno sanjam to. To je ogromno pakovanje Pringles. Sheila, ti počinješ. Dobro. Sad ću probati taj čips i reći vam kakav je ukus. Poješću sve odjednom. To je super. Quentin? Sad je Miley na redu. Znate, ja više volim sirni čips. Oho, jesi i ti video to? Kako to uradila? Neverovatno. Ne, sa lukom neću. A ljud čips također ne volim. Čips od jagoda, to je zanimljivo. Jedva čekam da probam. To je baš lepo. Oduševljena sam. Miley, hoćeš me častiti? Molim te. Hvala. To je zaista ukusno. Hej, imaš svoj čips? Da, upravo si. Priznajem, nikad nisam mislio da ću nekad jesti čips uz pomoć mrtevina. To je baš moćno. O ne, oklopac leti na mene. Ups, izvini Sheila, to je ispalo slučajno. Wow, ovaj čips je divan. Njom, njom, poješću sve. Joj. Kakve velike mrvice. Ali ipak mi se čips od jagode više sviđa. Oho, to je kiša od čipsa, super. Jeo bih to ceo dan. Fantastično. Devojke, skoro sam završio. Ovo je posljednji komad. O da, najeo sam se. Jao, imam najmanju porciju bombona. Nemam sreće. Oho, u životu nisam jela toliko slatkog. Cool! A kako vam se čini moja kanta? Jel vam se sviđa? I meni? Quentin, ti počinješ? Dobro, brzo ću pojesti ovu bombonu. Sad ću je uhvatiti. Šta se smejete? Svima se dešava. Dobro, imat ću sreće drugi put. Završio sam. Dobro, onda sad ja. Oduševljena sam. Ove bombone su divne. Rado ću ih probati zajedno sa nudlama. Wow, to je super kombinacija. Nevjerovatno. Šta? Hej, Quentin! Primetile. Evo tvoje kante, izvoli. Izgleda da Sheila nije raspoložena. Kako smešno. Ej, šta je to? Ko se baca? Izvinite, drugari, ne mogu više da čekam. Hoću da pojedem sve. Oho! Navalite, drugari. Jao, kako slatki mali čips. A kod mene je srednji. Pogodite ko je dobio najveći. Miley, ti počinješ. Nadam se da nije ljut. Probat ću. Ups, ne pitajte me ništa. Ko je sljedeći? Ovaj čips je mnogo ljud. Ali,
Ako ga umočim u mlijeko, sve će biti u redu. Kako sam pametna! Moj plan je uspeo. Zapravo, sad ovo mlijeko također moraš popiti. Šta kažeš? Ajuj, to će biti jako ljuto. O ne! Mamice, to je jako ljuto. Jesi li dobro? O ne. Nemojte mi reći da je sad moj red. Već se plašim. To će biti jako opasno. Ali za sad je sve u redu. Da, sviđa mi se. Čekajte. Osjećam nešto. Wow! Dobrodošli u novi izazov sa siromašnom Mary, bogatom Britney i super bogatom Vanessom. Ko je smislio da mi da ovu lopaticu? I šta da radim sa njom? Možda vi znate? Da, to ti da skidaš žvake sa stola. Da, moraš jesti stare žvake. Šta? Uj, ne želim da radim to. Okej, znam da nemam izbora. Užas. Hitno kod mene. Tu si. Pojedi ovu žvaku umjesto mene. Šta znači ne? Svima trebaš samo pare. Uzmi. Hajde, a sada žvači to. Bravo. A sad se sklanjaj. Hajde, idi odavde. Da, devojke, tako treba rešavati probleme. A sad je vaš red da probate žvake. Dobro, ja ću biti sljedeća. Imam neobične žvake srebrne boje. O, tako je dugačka. Vreme da probam. Svidjelo mi se. Uzet ću sljedeću. Da, super. Sviđa mi se. Mogu je jesti non stop. A sad ću uzeti još jednu. I još. Poješću ću sve. A šta ako napravim veliki balon? Sad ću da probam. Wow, cool! Gledajte, sve okolo je postalo srebrno i sjajno. Kako vam se sviđa, devojke? Wow, Britney, baš ti lepo stoji. I ja bih htjela da imam takvo delo. Ajde, Mary, na tebe red da probaš. Okej, sad ću pogledati šta je kod mene. Imam zlatnu žvaku. Baš je velika. Tako svetli. Mogu oslepeti od tog svetla. Kakvo zlato. Sviđa mi se kako izgleda. Sad ću probati. To je baš slatko. Poješću još i još. Da, cool. To je najlepša žvaka koju sam ikad jela. Vreme da napravim balon. Da, uspela sam. Wow, bio je baš veliki. Oho, sve okolo je u zlatnim šljokicama. Mary, šta je sa tobom? Mary, šta je s tobom? Sad imam zlatni osmeh, bukvalno. Kakav je to mali kolač? Ajoj, a videla sam i bolje torte. A šta će mi ovo zvono? Ne znam šta da radim sa tim. Devojke, da li vi možda znate šta će mi ovo zvono? Nemam pojma. Ja sam dobila samo jedan kolač, čak i bez fila. U stvari znam gdje da nabavim fil. Vanessa ima puno fila na svojoj torti. Hej, šta radiš? Prestani! Možda će stići da uzmem kolač sa filom dok se oni svađaju. Nisam uspjela. Kolač je kod mene.
Ali sam se umazala, nema veze. A bitno je da sam nabavila fil za kolač. O, da, to je prelepo. Sviđa mi se. Šteta što je bilo tako malo. Okej, sad ću i ja probati svoju tortu. Dakle, uzet ću čašu. Tako će mi biti zgodnije da jedem tortu. Uradit ću ovako, gledajte. A sad je mogu jesti kašikom. Ovaj fil je baš ukusan. Sad mi je jasno zašto ga je Britney htjela toliko. O, ti uvek imaš sreće. Pojela sam već čašu torte. Sada mogu probati lizalice. Ostalo, a neću jesti. Dakle, Mary, sada ti. Dobro, sad ću pokušati. Hajde već. Dobro. Baš me zanima šta će se desiti. Verovatno sam pozvala nekoga. O, šta je to? Je li to za mene? O, je li ova divna torta stvarno za mene? Ne mogu da verujem. Oho, nikad pre nisam vidjela takvu tortu. Nemoguće. Da, to je moja torta, moje. Samo moja. Cool, blago meni. O, kako lepa kruna. Imam ideju. Sad ću ti je staviti na glavu. O, hvala Britney što si stavila ovu krunu na mene. Sad se osjećam kao prava kraljica. Nema na čemu. O, mislim da je fen loša ideja. Šta radiš? Kruna mi se istopila na glavi. Da, tako sam ih htjela. O ne, sva sam prljava. A gdje je kruna? Ne znam, istopila se. U svakom slučaju to je jako ukusno. Imam tortu. O, divne. O, oduševljena sam. Ješću tortu rukama, baš me briga. Kako odvratno jede. O, prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Poješću još. Prestani da radiš to. Pusti me. Sad ću da vidim šta je kod mene. O, kore od pice. Super. Imala sam sreće. A šta je kod mene? Wow, to je slatka pizza. Cool. A kod mene? O, da. Takva pizza je sigurno za mene. Cool. O, impresivno. Jadna, ti imaš samo kore. Pa šta? Vrlo rado ću pojesti to. Jao, izgleda da je ovdje nečija kosa. Fuj. Nema veze. Sad ću to oprati vodom. Da, tako je. O, šta radiš? Prestani. Jao, izgleda da sam slučajno pokvasila Vanesu. O ne, izvini. Šta? Preterala sam. Ništa mi nije ostalo od pice. Pa dobro, znači poješću samo koru. Ajoj, jadna. Dobro, počet ću da jedem svoju picu. Napravljene od slatkih sastojaka. O, da, tu su žele bombone i marshmallow. O, a testo je premazano nutelom. O, možda ću i ja uspjeti da probam. O, ne, ona mi sigurno neće dati. O, to je bolelo. O, kako ukusno. Obožavam slatko. Divno. Ideja? Sad ću neprimetno prići i ukrasti picu. Da, tako je. O, pizza je prelepa. Čekajte. A gdje je ostala pizza? Izgleda da sam shvatila. Ko je ovdje lopov? Hej, sve si pojela, kako si mogla? Pizza je bila jako ukusna. Ups. Kakvu picu ima Vanessa? Nevjerovatno. Neće joj dozvoliti da pojede i moju picu. Šta? Kako čudan ukus. Jao, na pici je pravi nakit. Presmešno. Gdje je moje zvono? Hoću da taj nakit bude na meni odmah. Čekam. Trenutak.
ovo ovdje. Da, tako će biti lakše. A, šta? Šta to radiš? Daj mi ogledalo. To nije loše. Dobro, bravo. Uzmi svoje pare. Devojke, jel mi zavidite? Kako mali aparat, a meni tog neće biti dovoljno. A ja imam već aparat. Unutra je 10 kuglica Kit Kat. A ja imam ogromni aparat sa 100 čokoladnih kuglica. Jedva čekam da probam. Pa dobro, ali ja ću biti prva. 1 je ipak bolje nego 0. A zašto ne mogu da izvadim? Možda treba potresti? Ne, ni to ne pomaže. Počinjem da se nerviram. Daj mi bombonu. Pa šta je to? Zašto neće? Razbio se? A evo bombone. Probat ću. Nemoj to da radiš, Itane. Vrati mi bombonu, odmah. Da, prelepo. Nemoj više krasti moje bombone. Dobro, shvatio sam. Sandy, ujela si me za prst. Jadan Ethan. Sad ja. Okrećem ovdje i uspelo je. Probat ću jednu bombonu. Prelepo. Ostalo je samo 9 bombona. Sigurno nema više. Pa dobro. Došla mi je ideja. Mogu napraviti sebi čokoladni koktel. Biće jako ukusno. Prelivam sve kuglice mlekom i mešam. A zatim dodajem šlag. Tako je. I na kraju šarene konfete za ukras. Lepota. Pa, kako vam se sviđa moje kulinarsko remek-delo? Bravo. Da, to je jako ukusno. Nancy, sad ti, nastavi. Tačno. Došla mi je ideja kako da izvadim svoje bombone. Ubacujem kovanicu i... Eto, bombona se spušta ka meni. Cool. Evo je. Sad ću probati. Baš ukusno. Imam još mnogo para. Dakle, dobit ću sve bombone. Nisam džabe skupljala pare. Ove bombone su divne. Ne mogu prestati da ih jedem. Dođite kod mene. Da, oduševljena sam. Jede mi se još. Pokušat ću da uhvatim ustima. Pa šta je ovo? Uspelo je. Divno, ne mogu da se zaustavim. Čekajte, šta? Nemam više para? Neću više moći da dobijem bombone. Šta da radim? Možeš da paziš? Nancy je poludela. Daj mi moje bombone. Želim još. Kako da vas izvadim? Glupi aparat. Ups. Oho! Bombone su ispale. Cool! Ne, Sandy, ne! Da, ja sam prva. Ne smeš. Ješću ih, da. Ali moje su. Sandy, to nije fair. Ja, ove devojke. Bombone su lepe. Šta? Šalite se? Jedan mali krompirić? Zašto Ethan imao više sreće? Ne znam, ali drago mi je što sam dobio 10 krompirića. Da, neću ni brojati. Imam oko 100 krompirića. Tako sam srećna. Šta je bilo? Ja prva počinjem. Kakav miris. Dodat ću još i kečap. Tako će biti ukusnije. Vreme je da probam. Da, baš
baš ukusno. Sandy, možeš li mi pozajmiti kečap? Naravno. Super, hvala Sandy. Dakle, sad ću probati svoju porciju. Sipat ću malo kečapa na svaki krompirić. O, da, divno. Nemam gdje da žurim. To je prelepo. Uživat ću u svakom komadu. Etane, požuri, molim te, čekamo te. Neću da žurim. A šta? Još nisi završila? O ne, gori si od svake kornjače. Gotovo, već završavam. To je baš lepo. Čekajte. Gdje mi je pomfrit? Zar sam sve pojeo? Nemoguće. Eto, trebala sam odmah tako uraditi. Ne možeš ništa bez mene. Da, ja počinjem. Baš lepo. Ali kako to brzo pojesti? Ideja. Treba će mi moja puška. Unutra ću staviti sav pomfrit koji imam. A imam ga baš puno. O, da. Odlično mi ide. Još malo. Treba ubaciti unutra sve što imam. To će biti nerealno ukusno. Hajde. Još malo. I... Da, gotovo. Završila sam. Oho, kako moćno. I šta ćeš posle? Požuri. Eto, sve sam spremila. Ostalo je samo uključiti. Pritiskam dugme i... Daj mi, kako ste spori, ja ću pritisnuti. Napad pomfrita. Šta je to bilo? To nisam ja, ali sad imamo puno pomfrita. Hej, nisam tako htjela. Dobro, hajde da jedemo. Šta? Samo jedan pileći batak? Ali izgleda ukusno. Konačno, sreća na mojoj strani. 10 pilećih bataka, super. Da, ja sam najbolji. Imam 100 pilećih bataka. Nikad nisam vidio toliko. Kamoli jeo. Nancy, jesi vidjela to? Dobio sam najviše. Vidi. Pa šta, prvi put si imao sreći, hvališ se? Ja počinjem. Ovaj batak mora biti baš ukusan. O da, tako sam gladna. Prelepo. Samo što se nisam najela. Hej, prestani! To nisam ja, Nancy je. Ja? Ne, to nisam ja. Dobro, nemam vremena da se raspravljam. Piletina mi se hladi. Konačno je moj red da jedem. Sad ću... O, da... Prelepo. Neverovatno. Oduševljena sam. Blago meni. U stvari, znate šta? Smislila sam. Dodat ću još kečap. To je ekstra kombinacija. Da, tako je mnogo bolje. Wow, kako sočno. Divno. Presrećna sam. Moram pojesti sve do kraja. Ne želim da se zaustavljam. Oho, Dok Ita ne vidi. vidim sve. Tako sam gladna. Prelepo. Ja sam već rekla da je to ukusno. Čekajte, nema više. Ne, sve ukusno se tako brzo završava. Sandy, mogu li pozajmiti kečap? Hvala. Ja imam baš mnogo piletine, tako da i kečapa mora biti mnogo. Da, tako je. Što? Kečap se završio. Okej, toliko će biti dovoljno. Prelepo. To je baš ono što sam htjela. Obožavam piletinu. Hoćeš probati sirup od jagoda? Što? Jesi sigurna? Okej, probat ću. Baš me zanima kakva je to kombinacija. O, to je zaista ukusno. Da, sviđa mi se.
Odlična kombinacija. A hoćeš onda sen? Ajde, dodat ću sen. Nadam se da će mi se dopasti. Sipat ću što više. Da, tako je. Odlično. Jao, a što me tako gledate? Osuđujte Nancy. Niste ništa vidjeli. Mislim da je dovoljno. A sad ću probati. Wow! Kako ukusno! Ova kombinacija je ekstra stvarno. Šta se dešava? Postalo je vruće. Je li neko uključio grenje? Sve mi gori unutra. Devojke! Lakše mi je. Izvinite što sam vas uplašio. Kako zanimljivo. Šta li ispod poklopca? Hajde da saznamo. To je jež. Kako slatko. Hajde da ga pomazimo. Stani, ovdje nešto nije u redu. Ove bodlje izgledaju baš neobično. Probat ću. Wow! Pa to je čokolada. A šta je kod tebe? Ja imam pravog ježa. Kako slatko. A želim što pre da ga pomazim. Duša mala. Au! Kako boli. Moja ruka. Došla mi je ideja. Mogu da mazim ježa u rukavicama. Da, ovako je mnogo bolje. Tako si sladak. Hej, imam poklon za tvog ježa. Kako slatko, hvala. Hajde, dragi. Lezi ovdje. Odmaraj, slatkišu. Dodat ću suncobran, stoj naočare. Eto, sad je moj jež na odmoru. Dobro, došlo je vreme da pojedem svog čokoladnog ježa. Sad ću da ga probam. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ideja. Drži činiju. Da, odlično. Smislila sam. Stavit ću ježa u činiju, a činiju na šporet. Gledajte, jež se brzo topio. A sada sipam čokoladu u šolje. Da, tako je. I ukrasit ću sve marshmallovom. Eto, a sada hajde zajedno da pijemo toplu čokoladu. Wow, hvala. Jane, imam ideju. Hajde da sipamo malo u mom ježu. Svidet će mu se. A sada hajde svi zajedno da pijemo toplu čokoladu. Tako lijepo. Živeli. Wow, ovo je šminka, cool. Tako je lijepa. Super. Blago meni. Znaš, i ja imam šminku. Izgleda baš dobro. Hoću što pre da se našminkam. Dakle, prvo ću namazati usne. Tako sam lijepa. I ja želim da našminkam usne. Da, cool. Moj ruž je čokoladan. A zanimljivo. Oho, zaista imam čokoladnu šminku. To je nevjerovatno. Pa šta? Ali ja mogu lijepo da se našminkam. Prvo ću naneti senke na oči. Aha, tako je. Super. Zatim ću staviti rumenilo na obraze. Da, i malo highlightera. Sjajno. Tako sam lijepa. Da. Ja imam čokoladno ogledalo koje mogu da pojedem. Cool. Ostavi me na miru, Jane. Pa dobro. Sad ću probati svoju paletu. Wow, ne mogu da verujem. Unutra je dubajski fil. To je nešto novo. Hej, šta radiš? Miriše lijepo. To je moj novi parfem. Sad ću da se presvučem. Ova haljina je sjajna. Dodat ću štikle i naočare. Još i minđuše. Da. Sad se transformišem. Eto, sad sam prava lepotica. Izgledam divno. Jane, šta ti je ostalo? Čokoladna četkica. Baš je ukusna.
Melisa, imaš čokoladu na licu? Hajde da ti je skinem. Dobro, hajde. Eto, gotovo. Jao, ovo nisam htela. Šta nije u redu? Čekaj, pogledat ću se. Ne može. Daj mi ogledalo. Šta je s mojim licem? Aha, sva sam u čokoladi. Oho, to je sef. Zanimljivo, šta li unutra? Jane, hajde da otvorimo moj sef. Nešto neće. Hajde, bre. Jo, šta da radim? Kako da to otvorim? O, šnala? Da, hajde da probamo s njom. Jane, skloni se od mog sefa. Nemoj da mi smetaš. Dobro, onda ću ja otvoriti moj sef. Šta nije u redu? Aha, pa to je čokolada. Cool. Hajde da vidimo šta je unutra. Baš me zanima šta je tamo. O, Melisa, pogledaj. Unutra su bombone, zamisli. Aha, super. Ali ja sam još uvek zauzeta. Eto, moja šnala se savila. Ali nije otvorila sef. Šta još da smislim? Tačno. Imam ovo. Sad ću slomiti taj sef. Hajde. To je baš smešno. Dobro, dok je Melisa tako zauzeta sefom, ja ću probati bombone iz svog sefa. Prvo treba slomiti sef. Da, uspelo je. Sad su sve bombone moje. O, da. Prelepo. Ovo je jako ukusno. Pravi užitak. Tako sam srećna. Hajde. Nije uspelo. Ništa ne pomaže. Onda mi ostaje samo jedno. Dinamit. Biće mala eksplozija. Uspelo je. Šta? Ne, sef se nije otvorio. Kako to moguće? Šta da radim? Jane, ne smetaj mi. Ne želim više da otvaram taj sef. Šta je ovdje? Pa to je šifra. Sad ću da probam. Uspelo je. A šta je unutra? Ovo liči na neko ljubavno pismo. Od koga je? Šta? Lopov mi je sve ukrao. Sada nemam ništa. Melisa, uzmi moje bombone. Nemoj da plačeš. Hvala. Kako smrdi ovaj Belly Look. A šta ima Jane? Ja imam čokoladni Belly Look. Cool. Da, ovo je baš ukusno. Pa dobro, i ja ću probati svoj. Možda i neće biti tako ružan. Kako odvratno. Ne sviđa mi se. Sad ću povratiti. Jane, ovo je bilo užasno. Dobro, došla mi ideja. Sad ću nožem da podelim svoj Belly Look na komadiće. Uspelo je. A sad ću probati. To je baš ukusno. Zadovoljna sam. Super si smislila to. Okej, i ja želim da očistim svoj Belly Look na ovaj način. Hajde da probamo. Uspelo je. A sad ću probati. Joj, kako odvratno, Bože. Kako mi smrdi iz usta. Da. Dobro, smislila sam kako da pojedem svoj Belly Look. Stavljam ga u presu i istiskam pravo usta. Da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Melisa, jel ti treba? Hej, probaj. Možda će ti tako biti lakše. U redu, hajde. Možda će to stvarno pomoći. Stavljam Belly Look unutra i pritiskam. Ne, i dalje odvratno. Sad ću se one svestiti. Kakav smrad. Strašno. Wow, to je iPhone. Novi iPhone. Jesi videla? Hajde da vidimo šta ima ovdje.
Moj omiljeni TikTok. Cool! To je tako zabavno, Jane. Pa dobro, a ja imam čokoladni iPhone. I to je dobro. Probat ću ga. Čokolada se topi ustima. Baš je ukusna. O, da. Šta se dešava? Jel me to slikaš? Da, tako si smešno jela. Hajde da vidimo šta je spalo. Šta? Zašto izgledaš lijepo? Dobro, iz ovog ugla će sigurno ispasti ružna slika. Šta? I dalje izgledaš prelepo? Okej, sad ću se ja slikati. Ne mogu da verujem. Zašto ja ispadam ružno? A šta ako se slikam zajedno sa Jane? Hajde, osmeh. Da vidimo. Što? Ja izgledam ružno, a Jane prelepo. Gotovo, ne treba mi taj glupi telefon. Ne želim da vidim tako strašne slike. Uzmi moju čokoladu. Hvala, Jane. Čokoladni iPhone je stvarno